Kedves hallgatóink, hallozzák a kétszerórás beszámolót szerb-horvát nyelven, és most ünnepélyesen bejelentjük, hogy a Rádió Noviszát holnaptól kezdve magyar nyelven is fog műsort szolgáltatni. Dragi slušaoci, dobar dan. Mili slušače, dobri deň. Stimați ascultători, bună ziua. Dobri deň, mili poslucháči. Jó napot kívánunk, kedves hallgatóink. Híreket mondunk. Svečano emitovanje programa Radio Novog Sada obavljeno je 29. novembra 1949. godine. Na Dan Republike, tačno u podne, prvi put se u Etru čulo. Rádió Novi Szád a 236,6 méteres középhullámon és ultrarövid hullámon a 90,5 MHz-en. Szóval ja u rádió veš. Tá slika je snimljena pre 60. godina. Još i dan danas, posle 60 godina, visi u Rádió Novom Sadu na prvom spratu. Ljudi već i ne znaju ko sam, jer nisu se ni rodili. Između govornih delova emitovana je muzika nacionalnih zajednica. Radio Novi Sad nastao je kao višejezični program, što ga krasi i danas, posle 65 godina. Na početku radija gotovo ceo program emitovan je uživo. Sve tekstove čitali su isključivo spikeri. Smatralo se da pred mikrofon može samo neko ko odlično čita, ko ima besprekoran akcent i dikciju. Radio Novi Sad. Kada Radio Novi Sad trebalo da počne da radi u proleće 49. godine, zemlja bila u blokadi pa nije moglo biti govora ni o kakvom uvozu. A u zemlji tada, naravno, 4 godine posle rata nije bilo ničega. Međutim, grupa entuzijasta, radioamatera, inženjera i tehničara uspela je, bukvalno, kako se kaže, pomoću štapa i kanapa, da napravi predajnik s kog je Radio Novi Sad počeo da emituje svoje programe. Tada je taj predajnik bio jačine pola kilovata i ograničenog dometa. A poređenje radi, 99. godine uoči bombardovanja, Radio Novi Sad je svoje programe emitovao preko 25 davača, ukupne snage 1310 kilovata. Znači, više od 2500 puta jače nego što je to bilo u početku. Naravno, danas sa internetom domet je praktično neograničen i mi 65 godina dočekujemo praktično sa mogućnošću da se čujemo u čitavom svetu. Profilisane su emisije prvoprogramskog i drugoprogramskog sadržaja. Informativne, sportske i zabavne. A uvedene su i emisije trećeprogramskog sadržaja, specijalizovane emisije iz nauke i kulture, kao i dramski program. Radio Novi Sad je tokom 70. i 80. godina bio jedan od najznačajnijih radiostanica, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, nego u čitavom regionu, pošto su nas slušali u svim ostalim zemljama na kojim jezicima smo mi pričali.